Evo nas Jone live. Želim da najavim, dobili smo dozvolu i upravo se vraćamo iz policijske stanice, policijske uprave. Jovan i ja u subotu, znači u 18 časova na centru Rume, prenosit ćemo uživo program i bit će emisija sa dosta gostiju. Radio Dir se potrudio da dobijemo dozvolu danas i da se organizujemo. Znači u subotu na centru Rume u 18 časova ćemo postaviti ozvučenje i doći ćemo da uključimo neke goste, dovešćemo zanimljive sagovornike. Jovane. Pa emisija se zove Otvoreni studio, zato što će biti na otvorenom, na trgu u Rumi. Bavit ćemo se svim temama, znači građani koji god žele, šta god žele da pitaju, uključivat ćemo ljude iz cele Srbije, imat ćemo dosta sagovornika. Slušajte nas na stranici radiodira.co.rs gdje imate i streamove i playere, a dođite i na centar da poslušate emisiju i možete se i uključiti. U subotu, Pozdrav. znači od 18 časova, interaktivna emisija sa sugrađanima. Pričat ćemo, uključivat ćemo goste, bit će nekih i muzičara. Subota, Ruma u 18 časova. Do 21 čas. Do 21, nije 22. 21. Ukinuli nam sat. Ukinuli nam sat, ali dobro. 3 sata dovoljno za nas. Dosta, bit će dosta. I za vas. I za vas. Vidimo se, dođite svi u subotu. 18 časova ili nas slušajte. Ići će streamovi online na Fejsu. Da. Radio Dir i to sve. Uključenja, znači otvoreni studio. Hvala svima. Subota. Subota, 18 časova. Prijatno. Pozdrav. Ćao.